Ministar Stefanović je na ironičan način prokomentarisao poziv Sulejmana Ugljanina Bedžetu Pacoliju da u svojstvu ministra spoljnih poslova Kosova poseti Novi Pazar i Bošnjačko nacionalno veće. U svakom slučaju, neke i Ugljanin i svi ostali rade šta god misle da rade. Ono što vam garantujem da nećemo dozvoliti da destabilizuju Srbiju. A što se tiče tog susreta, kažem, meni se čini da tog susreta neće doći. Komentarišući pompezne novinske tekstove u istrazi u slučaju novinara Stefana Cvetkovića, Stefanović je rekao da je u najmanju ruku ceo slučaj neobičan, da postoje brojne nelogičnosti, ali da će istraga koja se detaljno vodi najverovatnije dati konačno rešenje. Stefanović ističe da je na poziv tužioca da da izjavu, Cvetković odgovorio da mu je potrebno još malo vremena da se pojavi pred sudom. Bela crkva je mala opština i da je došlo do upotrebe vatrenog oružja, da je bio jedan pucanj, neko bi morao da ga čuje. Upotreba rafalnog, dakle nekog automatskog oružja, a da to niko nije čuo, da nema ni jedne rupe od metka, da nema ni jedne čaure, da nema ni vozila koje je izbušeno, da nema ni svedoka, niti misteriozne osobe koja je bila s gospodinom Cvetkovićem, meni je u najmanju ruku malo čudno. Pustit ćemo da se završi, naravno, istraga, ali iz svega ovog prosto nameće mi se zaključak da tu nešto se baš ne slaže. Na svečanosti povodom uručenja rešenja za prijem u stalni radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova diplomiranim studentima Kriminalističko-policijske akademije Stefanović je poručio da su oni od sada i zvanično u službi svih građana i da je siguran da će više od 1000 novih pripadnika MUP-a povećati bezbednost građana Srbije. Dodao je da je ponosan na činjenicu da je posao u policiji u prethodnih godinu i po dana dobilo 456 akademaca, 521 polaznik centra za osnovnu policijsku obuku i 96 vatrogasaca.